Meni je jako drago što je Lokalni savez za bezbednost grada Pirota prepoznat od strane Beogradskog fonda za političku izuzetnost kao primer dobre prakse. To znači da smo dobro radili, ali svakako možemo i bolje i više da radimo od ovoga. Lokalni savez za bezbednost grada Pirota je u novom sazivu. Očekujem od novog saziva puno više aktivnosti i verujte da je negde naš prioritetni cilj upravo bio borba na prevenciji i sprečavanju svih vrsta nasilja, a pogotovo nasilja u porodici. Znamo da je nasilje gorući problem u društvu, Pirot se ne razlikuje po tome, a dodatna situacija sa pandemijom COVID-19 još više je pojačala nasilje. Nama će ovaj sastanak mnogo značiti jer ćemo razmeniti neke svoje ideje, iskustva, čućemo verovatno i nešto novo, a sve u cilju da unapredimo rad Lokalnog saveta za bezbednost grada Pirota na rešavanju ovog problema. Život bez nasilja je osnovno ljudsko pravo. Mnogi dobri zakoni, zakon o sprečavanju nasilja u porodici su donešeni, mnogo toga se pomaklo sa mrtve tačke. Situacija je danas da se o nasilju mnogo više priča, ali se i dalje priča nedovoljno i uglavnom se o nasilju ćuti. Upravo naš zadatak negde je da utičemo na sve one porodice gde se nasilje događa. Prvo, moraju da znaju žene, jel tako, koje su uglavnom žrtve nasilja, da prepoznaju nasilje. Moraju da znaju kome da se jave, kako da prijave to nasilje. A mi na nivou lokalne samouprave, znači i Savez za bezbednost grada Pirota i sve državni organi i sve ustanove koje se bavi ovim problemom, da se umrežimo, da komuniciramo i da pomognemo svim žrtvama nasilja.